režim targetira svakoga ko se suprotstavi njemu. I u ovom smislu ti mladi ljudi su pokazali hrabrost i time su odmah došli pod udar režima. I to je prosto tako. Na taj način režim funkcioniše. Kad god krenete glasno da kritikujete i kad vas on opazi kao realnu opasnost, on će vas napasti.